Kako da ne vedete bivše da vas jure godinama, decenijama, ma ceo život nakon raskida? Clickbait. Kliknuli ste i dobrodošli u novi video, ali šalu na stranu, da, pričat ćemo nešto novu temu s tim što neće biti tako fatalistički. Zaista nemam taj recept, niti mislim da je bilo kome potrebno da ga neko juri do kraja života, ali da, bavit ćemo se time zašto neke osobe sa kojima smo bili u vezi nakon raskida počnu da nas jure i tek tada shvate zašto im je teško da nas prebole i da smo zapravo teško zamenjivi, a to nisu videli u toku same veze. Ali pre toga, dobrodošli u novi video koji snimam u kolima. I kada snimam u kolima, znajte, samo jedno je u pitanju. Nemam vremena da dišem, ali bukvalno, i takav neki period i sada, ne žalim se, ali naprosto sam rešila da poslušam ono što i vama često pričam, a to je da ne dozvolim da perfektno bude prepreka odličnom ili dovoljno dobrom, pošto znate da sam neko ko kada su video u pitanju imam tu perfekcionističku crtu, volim kada je sve to skockano, kada je tu dobra montaža, dobro svetlo, dobar ambijent, bilo da je u pitanju studio, bilo da je u pitanju moj stan, ali prosto jako mi je bitan taj estetski moment i kada nisam u situaciji da ga u potpunosti po svojim kriterijumima ispoštujem, uvek počnem da se preispitujem treba li da snimim zapravo ovaj video ili da sačekam povoljnije uslove, odnosno perfektne uslove, i onda sam rekla, a, nećeš, tema je suviše interesantna, zaista suviše interesantna da bi se bavili tim propratnim detaljima i mislim da može da bude ovo što ću pričati danas svima jako korisno. Šta me je podstaklo da snimim video na ovu temu, nisu čak ni vaša pitanja, već razgovor sa jednom mojom drugaricom sa kojom sam nedavno pila kafu i negde tu kroz te naše ajde, teme o svemu i svačemu, naravno dotakle smo se i muško-ženskih odnosa, gde ona meni rekla, Divna, ali jesi ti shvatila da tebe bivši, pojedini, ajde da ne kažem mnogi, jure godinama nakon raskida. To je uvek neka situacija gde vi sa nekim budete u vezi, to se završi i onda nakon nekog vremena kreće to da taj neko ne može da vas zaboravi, da ne može da vas preboli, da je shvatio itd. baš onda uvek kada ste vi već nastavili dalje i kada ste shvatili da zapravo ta osoba ne treba vama. I nekako mi nije bilo jasno zašto se dešavaju te stvari, zbog čega se dogodi moment da se tako mimoiđemo, odnosno da kada si u vezi sa nekim i daješ ulažeš u tu vezu, investiraš sebe, svoje emocije i tako dalje, ne doživiš taj feedback koji doživiš tek nakon što ta osoba ostane bez tebe i tek onda shvati koliko zapravo nije lako naći nekog ko može to da zameni. I moram odmah da se ogradim, ovaj video ni na koji način ne pokušava mene da predstavi kao neku fatalnu zavodnicu, jer ne smatram da sam fatalna zavodnica, apsolutno, ali definitivno ima veze sa nekim stvarima koje ja ili neko ko se slično tako ponaša radi. Tako da nije do osobe, odmah da kažem, već je do postupaka koje sam ja nesvesno vukla, a koji su zapravo uvek dovodili do toga da ljudi nakon prekida veze shvate šta je to što su imali. S jedne strane je to dobro jer dobijete potvrdu da ste u vezi bili dobri i da ste se ponašali na nivou zadatka u smislu da ste stvarno bili partner za poželjeti, ali s druge strane nije dobro da ljudi to shvate tek kada se veza završi. Bilo bi lepo da se to zna i u vezi. Tako da sada ćemo malo raščivijati tu temu i pokušati da objasnim o čemu se zapravo radi. Jednostavno je, znači kratko i jasno. Znam i muškarce koji su imali ovakvu situaciju, znam i žene. I dobro sam porazmislila šta im je zajedničko, a to je tendencija da se partneru pruža kraljevski tretman. Ali kada kažem kraljevski, mislim kraljevski. Ne u smislu odmah da se ogradim ponižavanja sebe, ne u smislu omalovažavanja sebe, obezvređivanja i tako dalje i tako dalje. Dakle, to nema veze s tim da vi sebe u tom odnosu na neki način stavite u drugi plan ili da sebi oduzmete vrednost i da se ponašate kao neko ko nije dovoljno dobar. To bi bilo nešto potpuno drugo. Ovde govorim o tome da postoji tip osoba koje kada uđu u vezu naprosto se ponašaju
na način koji je u današnje vreme redak. U smislu, to su osobe koje možda objedinjuju mnogo različitih kvaliteta, gde možda od takve osobe ne biste očekivali da radi neke stvari, a ona ih ipak radi. Recimo, od nekog jako poželjnog muškarca, možda na prvi pogled ne biste očekivali da je izuzetno posvećen partnerki, da ne igra igrice. Ili od neke žene koja je, eto, atraktivna, ne biste očekivali da je žena koja voli da ugađa, koja i nije pretarano aktivna da izlazi i voli da bude uz partnera i tako dalje i tako dalje. Dakle, radi se o tome da postoje tipovi osoba koji kada su u vezi zaista u tu vezu ulože sebe. I s jedne strane to je sjajno, s druge strane ukoliko na vreme ne počne da se dešava od partnera adekvatan feedback, potrebno je ograničiti svoj trud. Ja sam recimo neko ko jako dugo to nije umeo, odnosno ja sam u vezi davala uvek 120% sebe, to mogu da kažem bez ikakvog onako razmišljanja i bez ikakve ni skromnosti, niti bez bilo kakve kalkulacije, uvek kada sam u vezi ja u tu vezu investiram maksimalno. I opet kažem, to je dobro, ali s druge strane, bitno je voditi računa o tome šta dobijate kao povratnu reakciju. I tu je ono što je kod mene možda u nekim situacijama škripalo, ali s druge strane dovelo je do toga da ja imam jedan jako veliki benefit, a to je da znam da za svaku vezu u kojoj sam bila mogu sa 100% sigurnošću i mirom da budem načisto da nije više ništa moglo da se učini. I sada, ajde kada pričamo o tom kraljevskom tretmanu, uslovno rečeno naravno, da kažemo šta to zapravo znači. To znači da pod jedan, partnera tretirate kao osobu koja je jako vredna i koja je vama na jako visokom nivou prioriteta, odnosno visoko je rangirana u vašim prioritetima i onome što vam je u životu važno, i da je tako i tretirate, dakle da je tretirate kao vrednu osobu. Danas se dešava da mnogi ljudi kada su u vezi partnera počnu da podrazumevaju da nekako za te ljude koji su im u stvari najbliže čuvaju onu svoju najgoru verziju, a da se prema nepoznatim ljudima ili ljudima s posla i tekako trude i predstavljaju mnogo boljem svetlu nego što zapravo jesu. I onu svoju najbolju verziju zapravo čuvaju za strance čiste, a za svoje najbliže ostavljaju ono najgore, jer smatraju da ti najbliži treba da ih razumeju i treba preko svega da pređu. Ne znači da pred partnerom morate da igrate ulogu i ne znači da morate da budete pod pritiskom, da svaki dan budete maksimalno raspoloženi, da maksimalno budete sređene i dotarani ako ste žensko i tako dalje, već je potrebno da samo shvatite da ukoliko vam je određena osoba važna, da treba da je tretirate kao da je važna. Ja sam negde pročitao skoro da kada bi se prema partnerima ponašali kako se ponašamo prema klijentima koji su nam važni, i kada bismo uvek kada uđemo u komunikaciju sa svojim partnerom razmišljali o tome da nam je to osoba koja je jako važna u našem životu, mnoge veze i mnogi brakovi opstajali i bili mnogo kvalitetniji nego što jesu. Dakle, prva i osnovna stvar, ne podrazumevati partnera. To je deo tog kraljevskog tretmana koji se kasnije jako teško nađe i jako teško preboli. Dakle, gledala sam film jedan, ajde, pre par godina, ne mogu ni da se setim naziva, se sećam tačno o čemu se u filmu radilo, ali sećam se jedne situacije koja mi je onako ostala urezana u sećanju, a to je da muškarac dolazi na pusto ostrvo, ulazi tamo u neki bar i sreće ženu, prilazi joj, počinju da pričaju, on je zavodi, oni to veče završavaju zajedno i tako dalje i tako dalje, on se sutra ponovo pojavljuje na tom istom mestu, prilazi i ona mu lupi šamar. On ostaje u šoku dok mu na kraju ljudi oko njega nisu objasnili da je ona pre XY godina doživela neku tešku nesreću i da je izgubila pamćenje, odnosno da može da pamti samo poslednje 24 sata. I ono što se desilo u tom filmu jeste da je taj muškarac svaki dan ulazi u isti bar, sedao pored nje i iznova morao da je osvoji. I to je i svaki put bio svoj, i na kraju su završili tako da imaju decu zajedno, ali sad neću da pričam, apsolutno se ne sećam kako se film zove, bitna je priča. Poenta je da ako se prema nekome sa kim smo ponašamo iz dana u dan kao da je neko koga možda tek upoznajemo ili neko ko nam je mnogo važan, ako ne dozvolimo sebi da partnera podrazumevamo, to će definitivno davati
onaj osjećaj važnosti drugoj osobi koji zapravo i treba da ima neko ko je pored nas. I tu dolazimo do jedne jako važne stvari, a to je da takav tretman mogu da daju samo osobe koje su sigurne u sebe. Osoba koja je nesigurna i osoba koja je na neki način iskompleksirana, koja o sebi ima nisko mišljenje, spontano će vremenom partnera početi da omalovažava, početi da mu nalazi mane, greške, da ga spušta, da ono je sitna podbadanja, konstantno ubacuje u razgovore i tako dalje. I automatski će izazvati hlađenje vremenom. Možda čak i ako je druga osoba jako zaljubljena i vezana, vremenom će početi da se hladi, jer nikome od nas ne prija taj osjećaj da osobi sa kojom smo nismo posebni. Tako da, jedna jako bitna karakteristika ljudi koji mogu da vam pruže taj royal tretman jeste da su to ljudi koji su sigurni u sebe i kojima ide u prilog da pored sebe imaju osobu koja je takođe sigurna u sebe i koja vredi. Dakle, osobi koja o sebi ima dobro mišljenje ne ide u prilog i ona ne želi pored sebe osobu koja ne vredi i koja se ne osjeća da vredi, već želi upravo onu koja se takođe osjeća jako dobro i koja potvrđuje i nama da smo mi dobri. Jer zašto bih ja, ako sam dobra, želela pored sebe nekog bezveznjakovića, nekog levaka i tako dalje? Ja želim takođe jednog muškarca koji ima stabilno mišljenje o sebi i uvek tako i tretiram svoje partnere. Sad pričam ja uslovno rečeno, to se odnosi na sve vas. Druga stvar je odsustvo svega onoga što u današnje vreme spada negde možda i u manir redovni, a to je taktika, igrice, muljanje, zavlačenje, laganje, prevare. Sve ovo, koliko god je dobro prikriveno i koliko god da možda osobi koja to radi u određenom trenutku daje fantaziju da je namazana, zapravo je čini jadnom. I zapravo sve to muljanje, laganje, natezanje, izmišljanje, manipulisanje, radite sebi ukoliko ga radite. Kada nađete osobu koja to ne radi i koja vas zaista maksimalno otvoreno tretira i maksimalno je otvorena prema vama, vremenom ono što se dešava uz tu osobu jeste da vi stičete sigurnost i da stičete taj osjećaj da pored nje imate onu bazu, zapravo koju svi težimo, a bazu nikada nećete imati uz osobu koja vas stalno negde klati, koja vam stalno šaljete dvosmislene poruke, sa kojom nikada ne znate na čemu ste. I koliko god da vam je ta osoba možda u određenom trenutku privlačna, to nije osoba za kojom ćete žaliti preterano kada se raziđete, možda ćete patiti ako se taj odnos prekine u onom jeku zaljubljenosti, ali činjenica je da ako ste u nekom odnosu često pod tenzijom i napeti i osjećate se i loše u tom odnosu, da ono što sledi nakon raskida nije isključivo patnja, već i doza olakšanja. Tako da, ukoliko želite da budete neko koga neće tako lako biti zameniti, ko neće biti tako lako zamenjiv, važno je da pružate i nešto što danas zapravo jeste retkost, a to je upravo ta otvorena komunikacija. Iskrenost, poverenje i na kraju krajeva to da vi budete načisto sa sobom. Kraljevski tretman u vezama prema partneru je važan kako zbog druge osobe, tako i zbog nas. Osim što će druga osoba biti neko ko će se pored nas osjećati dobro i osim što će druga osoba biti neko ko će kasnije, ako vam je to već jako bitno, želeti da to vrati, s druge strane je bitno i zbog nas. Jedan od većih benefita, kao što sam rekla, meni u tim odnosima kada se završe jeste bio što sam apsolutno bila u miru i što nikada za tim odnosima na kraju nisam ni patila, jer sam bila načisto sa time da sam ja dala svoj maksimum i da ono što je bilo do mene je urađeno. I onog momenta kada vi znate da ste vi potpuno čisti, da ste dali svoj maksimum i da je apsolutno sa vaše strane sve bilo kako treba, a da druga osoba to nije umela da vidi, prepozna i ceni, automatski se gubi bilo kakvo interesovanje za tom drugom osobom. Probajte, apsolutno deluje momentalno. I to je taj razlog zašto onda takvi ljudi jure za nama, a ne mi za njima. To je zato što vama onog momenta kada shvatite da neko nije umeo da vas ceni ili da nije mogao da vidi neke stvari koje pružate, automatski vam, kao što sam rekla, interesovanje opada, gubite svaki odnos prema toj osobi, a ona vremenom, kada prođe taj početni period, gde ona misli da je sad kao nema veze, boli me uvo, počne da shvati koliko ne uspeva da pronađe to ponovo.
Tako da osim što ćete imati taj mir i tu sigurnost da ste dali sve od sebe, drugi benefit je što kada osobu pored sebe tretirate kao jako važnu osobu i ne kalkulišete time koliko ćete joj dati na važnosti, u smislu ponašate se kao prema osobi koja vam je bitna, što je potpuno normalno jer je u pitanju partner, to ima efekat lupe. U prevodu, kada je neko loš, muljav, njanjav, manipulativan čovek, kakav u životu zapravo i ne treba, kada se oseti voljenim, on će se ponašati loše. Loši ljudi se prema osobama kojim pokazuju ljubav i kada se osete da su nekome važni i da su voljeni, počnu to da ne cene, počnu to da podrazumevaju, počnu, kao što sam rekla, vremenom da vas gaze, da na neki način to obezvređuju i tako dalje i tako dalje. A ako pored sebe imate vrednu osobu, njeno interesovanje će samo porasti. Tako da ukoliko shvatite da dajete puno, odnosno puno, da dajete adekvatno, da svoju osobu s kojom ste u vezi poštujete, cenite, pružate joj ljubav, pružate joj pažnju, iskreni ste, čisti ste u svemu što radite i tako dalje, i shvatite da toj osobi možda nije to, nije joj zabavno, dosadno je biti kako treba, jeli? Od mnogih ljudi sa kojima radim sam čula to, ali to onda nije interesantno. Ne, to nije interesantno ljudima kakvi vam zapravo i ne trebaju, ljudima koji su nezreli, nedorađeni, manipulativni, koji su skloni i naravno da takva osoba pored osobe koja nema ništa od toga, ne da neće biti interesantno, nego će shvatiti da neće tu dugo moći da opstane i da će se vremenom povući. Ali onda shvatite da ste sebi učinili uslugu, jer takav tretman na samom početku veze, odnosno tretiranje partnera kao bitne osobe i pružanje maksimalno i pažnje i ljubavi jeste nešto što će napraviti taj filter, odnosno otpad će da otpadne, a ono vredno će da ostane i samo će početi da raste i da biva sve vrednije i da bude sve bolje. Tako da ta vrsta filtera koju ćete postići time jeste nešto što vam je jako korisno na samom početku i za čime ne treba uopšte da žalite ukoliko neki ljudi iz vašeg života nestanu zato što ste za Boga vi imali otvoren, čist i iskren stav. I treća stvar koja je takođe jako važna, zašto ti ljudi vremenom počnu da se vraćaju i da jure za vama, zato što onog momenta kada vi to presečete, a vi svi znate da ste možda i duže nego što je potrebno ostajali u nekim odnosima i davali im šansu, pa se druga osoba navikla na to da će to nešto podrazumeva i da će šansi biti svakako još bezbroj, da zapravo nikada neće ni prestati da se daju nove šanse. Onog momenta kada vi zaista povučete crtu i kada je za vas tu kraj, jer ste zapravo osobu negde odbolovali još u toku veze, ta osoba nema u početku taj jasan osjećaj da je to definitivno, nego misli, aha, pusti, proći će, vratit će se ona ili vratit će se on, 100 puta do sada sam napravio to i to ili napravila to i to, nema veze. A kada se to po prvi put ne desi, tu kreće očaj i tu kreće to grebanje i tu kreće to godinama, ne mogu da te prebolim, ne mogu da te zaboravim, nikada nisam našao to ponovo, naravno, to jest ne kažem da je nikada, ali zaista to nije nešto što se nalazi na svakom koraku. I tu onda dolazimo u tu situaciju da neko u vezi gde ste vi bili maksimalno na mestu, gde ste pružali sve što treba, gde ste partnera tretirali sa punom ljubavlju i poštovanjem, a on vam možda nije tada uzvraćao adekvatno, počinje da juri vas. I tu zapravo hoću da vas pozovem na to da nije reč o tome da ne treba davati, ako ste imali ovakvu situaciju, partnerima takav tretman i reto kao ipak dođe do pucanja, nego da kada primetite nakon nekog vremena da se vama ne vraća isto mera i da nemate istu povratnu reakciju, adekvatnu, jer svaki odnos, koliko god da volite i koliko god da ste davajuća osoba, ja sam osoba koja jako voli da daje i trebalo mi je vremena da shvatim da bez obzira što ja uživam u samom davanju, da takođe treba da mi se adekvatno vraća, inače taj odnos nije zdrav i spada u onu patologiju. Tako da, kada primetite da vam se ne vraća, tu je zapravo problem. Tu treba onda otići na vreme, odnosno ne ostati predugo, ne dati milion šansi, dati možda jednu do dve šanse i nakon toga se povući. Tu se zapravo dešavala greška, ako se pitate. Dakle, nije bio problem i niste grešili ukoliko ste svog partnera tretirali kao vrednu osobu. Grešili ste ako ste nastavljali tako da ga tretirate onda kada je on vas tretirao kao bezvredne. I tu dolazimo do toga. Čime vas, na šta želim da vas pozovem ovim videom? Tretirajte ljude s kojima ste u vezi kao osobe koje su vam
jako važne, jer one to i jesu. U suprotnom, nemojte biti u vezi s njima. Nemojte ulaziti u veze i u odnose s osobama koje su vam nebitne, za koje smatrate da su bez veze, za koje smatrate da su lako zamenjive i tako dalje, jer onda zapravo dokazujete koliko sami sebe malo cenite. Dakle, tretirajte svog partnera kao bitnu osobu. Nemojte se plašiti ni da pokažete emocije. Nemojte se plašiti da pružite ljubav. Nemojte se plašiti da budete otvoreni, karate iskreni, naravno, proporcionalno tome koliko se odnos razvija. Ja nećete sigurno prvi dan izneti sve, ali je poenta da nema tog muljanja, da nemate onaj mulj oko sebe, budite čista, jasna osoba. I što god se desi sa tim odnosom, vi ćete biti u miru nakon toga. Ako je osoba vredna, taj odnos će se pretvoriti u ono što se zove odnos kakvom svi težimo, odnos je snova, ajde da ne idem preterano u patetiku, ali u onaj odnos kakav zapravo svi priželjkujemo. To je zdrav odnos gde se ljudi međusobno vole, poštuju i jedan drugome pojačavaju zapravo taj osjećaj lične vrednosti i toga da su prihvaćeni, toga da su voljeni, da su željeni, da su privlačni, da su nekome predmet strasti, pažnje i tako dalje. Vidimo se, ljudi moji dragi, uživajte, pišite mi, šaljite mi predloge za nove teme. Svakako snimam novi video jako brzo u nekim drugim okolnostima, a do tada vas ljubim. Ćao!